Pozdrav ljudi, dobrodošli na novi klip na kanalu. Danas igramo Optimus Prime, šalim se, igramo Garena Top i sa mnom je... MC Master je T. Njegov kanal će biti dole u deskripciji. I izvinite što nisam snimao dosta dugo. Ljudi, kad ja ne mogu da snimam LOL, ja bi ga, on može. Jeste. Ja moram da se rekonektujem. Ok, ja sam ovdje. Wow. To su ti bugovi. A nisu bug. Jel jesu? Sve jedno Optimus Prime igramo. Bilo bi fora da mogu da se transformisam u ono. Šta je brano došao? Koliki je mač imam osjećaj da mi je range to duplo veći. Nešto mi je spori interes, brate, ne mogu dugo se rekonektujem. Uzeo sam rune za Dariusa, mrzalo me da pravim za Garena, tako da mi daju i manu, a ja nemam manu, tako da... Jebik. Koji minut je? Prvi, sad će drugi. Ja. Meni pišu da ste rekao neko. Okej, sad ću. Beži bi, viš da sam ja Optimus Prime, ti to za tebe. Evo ga. Ti to meni znaš. Ajde. Trebamo se ne tako. Okej, promašio me. Ne, Jinx, ne. Još mi treba da ova retardirana umre, još gledaj. Ajde, ubio sam. Ajde. Okej, ne mijenja se. Znači, ne mijenja se. Evo, pravimo mi first blood. Okej. The strong is muscle. Fuck you. Beži bre! Oni mi dobro. Dobro, rano pogodio ovaj njihov bravo bio bi stvari boli. Napravio sam first blood. Je baba umrla. Nije umrla Jinx. Ajde, pravi dobro. Ma ne mogu, pa treći level, ja sam tek sad krenuo. Ovdje se zvuca na mene, peder. Nemaju jungla. Ali Brbe. to ni, ja imam više farma dobiti. Ne zajedno, ali... Ne mogu da se tako. Ali okej, idemo. Sad ću ljubim, vidi. Ubio mi je, brate. Pazi mi, to dobro. Sad ću ja na ovo udara, čovjek, šta mi beš udara? Okej, 2 kila. Ajde ubim. Što je bilo? Ne. Da, ja sam... Ne se, Bravo. znam da ga ubijem. Igra Garena je. Kada te nisam vidio da igraš Garena. Ma, ne. Dijana ga ubila. Okej, idemo na jesu, u stvari. Nemoj. Ne zezaj, brate. Okej, ubili smo i nju, idem sad na... Napisao si Q. Pa da baci Q. Da bi... A ja sam mislio da ti si umjesto Q da udariš ti si napisao Q. Ne. E sad prvo ću da idem na Sunfire Cape. Pošto idem na Munda, na Yasuo uzet ću armor i boots.
Nešto je malo tastatura bug. Meni za ne. Moram da kopirao sam i zapravo sam. Ako? Ja sam 5. level ovaj Mundo 3. I Yasuo. Ja sam draži. Ja i Yasuo imamo isto AD-a. Ja imam isto armor koliko on AD-a. A gdje je bre ovaj idiot? Vidi. Aha, hoće. Još sada dobijem ulta. Čuda da ga smrzgam. Čuda ga smrzgam. What the fuck? 3-0-2. GG. Ti i Jinx imate isto stvar. Okej, to nije koji Je stvarno? Uga buga. Uga buga bravo, brate. Ne znam da li da kupim Brownu, brate, sviđa mi se. Ne znam šta radi, brate, dođe da nas teha Q i to ne da povuče. SS. Diana Kel. Diana A. Vidio sam. Nemoj mene du. Da. Izvinjam. Zaboravio sam da je farmim. Brate, ja sam još ovdje, ja mislim u bazu sam, brate. Ja go klikćem na 10 klik da kupim item i stojim u baži, evo. Te da rasturio mi ovaj tur na bot. Ne, dok me ovaj Yasuo napadne, ja će se... Da dođem ti helpom gore, a? Ali ovaj Yasuo će sad 6, tako da idem da kupim... Kako zove, Bunny's Cinder. Kaj ne? Kinder jaj. Okej, znači za Ti sad... treba help ili ne? Ne, 11-0 za nas. Vidi bravo nuba, ej. Kako bi bio? 12-0 za nas. Aj, retarded. Pa dok pa i mene na popa sam napravio first blood. Pa, definitivno je. Poslije ovo idem na full AD zato što... Mlade broj. Aj, poslije, ja mislim fat. Kicac. Prvi kill dobio Yasuo. Good job, good job. 4-0, 4 mi je skoro. Šta radi bro ovaj Brown? Idem ja da ga ubijem. On trola, me. Treći level ti će gubiš samo sa Q. Tako treba. Pogledaj, dok smo mi stigli na bot. Not that far. Idem ja na Infinity, idem da kupim kripto, brate. Pošto ovo... Ljudi, vi obavezno da lajkujete ovaj klip ako se svidi i da pišete u komentare da možda snimamo ovaj. Da. Sad, mat. Još da se biješ. Mac.
Ajde, Kate, ma što nisam... Dosadno mi da igram supporta, a da ne uzmem jedan kill. Ubio sam ga. A brate, ja ću samo da ga uda. Čita crk. Ajde, idemo. Idemo. No, daj nam, aha. Kakav debil, brate. Uključi V pored miniona i još da napadne. To jest ne znam da li mu to beš, pa da jeste V. Ili je... Jel ovo je normalno nisu? Ne, V. Čovjek mene ultolarno. I da je sve su zimni. Ne me vadi. I on bitno dobije stihija. Nisam. Jesam. A nije Jean zaubila. Čekaj, ti stvarno misliš da će mene da ubiješ? Što mi zabagalo, šta? Više bi volao da su nam normalni ne preti. What the fuck? Šta? Bug splat! Izvolite. Daj, nemoj da me zezaš. A, that's a bug split, man. Nisam crkao nijedno, mislim da sam ih pobio i bug splat. Aj sad stop. Verovatno kad sam udario Garen u Q, skinuo sam mu pola healtha, pa su zato mislili da je neki bug. Ma nije. Onda možda i jeste. Odakle. Inače, ako hoćete ovako još sa ovakvim skinovima, na primjer kao Optimus, pišite dole u komentar. Aj, dođe, hoću da te ubijem. Meni ovo više nije zanimljivo. Nisam mu skinuo, brat. Znaš, meni ovo više nije zanimljivo. Dobro, onako, zato što ja nemam toliki damage. Sorry, sakupljat ću još 100 mi treba. Da li je moguće da moram opet da se rekonektujem? Dosta mi je meni bilo rekonektanje. Lolo. Ok. Idem da kupimo ovo, pa da. Što su me ubili, mogu sam da prođem game bez jedne smrti. Onaj drugi Uga Buga Brown. Kopija. Gdje negdje, bre, ne mogu da nađem. Gdje negdje? Čekaj, pusti ga, evo, kod mene. Čekaj, bar asist, stani. O, ne! Daj mi asist! Aaaa! Mora sam vas zablešati. Teo sam asist. Teo si ubio bi ga. Pa znam da bi ga ubio, ali bar asist da dobio. Misliš htjeli. Ajde dođi ovo na bot da završimo game. Ajde. I tu idem ja na miru. Da za 15 minuta bude gotov game. Da ne mora da se smarate dugo. Uga Buga, optisan, jako optisan. A, gledaš tu crkvu, brate. Je, primetio sam da je Brand mnogo jak čempion. Jeste, ali... Nisam igrao uopšte sa njim ovako nešto dugo. Ovaj brat ima... What the fuck? Vidi ga, kupio je dve peti. Čekaj, daj, nemoj da ubiješ. Pa ti ga ubije, jebote. Bum! Glavo, man. Jo, Obiš. udri ovog digenarika. Čekaj, ajde. Bravo. Penta. To je penta, brate. Nije uzbio. Udri ga, bre. Drži ga. Ne, ko si ga ti ubio? Ne znam kako sam ga ja ubio. A ne, ja sam ga ubio, nego si ti ubio onom drugom.
Si vidio damage! Da li? Ti ne možeš jel, beži. Ludi ti, boli. Beži, ajde, beži. Evo ljudi, samo za vas da se Ne, više... beži. Ne! Fuck! Ne, ubi me, brate. Jaoj! Ne. Ok, ja sam dobio. Vi mali smrade. Ne, idem. Mogu si pentu malo pre. Opa, vidi ga Brown dobio ulti, ej. Daj bar neka penta padne u ovaj game. Uvađa. Ma neće. Evo ga ide ti. Stigli smo do kraja. Pa ću bude penta ima za neko. Još to i to. Još to i to. Ne, pa vrat. Kažem ja sestri, još u Vojvodim rasturima, a ti će ona, znaš ti kako meni boli kurac u igricu? Zašto li se to spomenuo sad? Haha, Što mene to, znaš koliko mene spali. Kako ti je šta ti je vre? Bum, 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 bitch, bum, bitch. A si mogao da ga jednom udariš, a ne milion. Čekaj, beži. Uha. Ne, udari me. Sad ti plataš. Ne. Jaj, vidi ga smrljivko. Ulti ga, bravo. Mislio sam cijel da mi izvaržen. Ajde, završi me taj game. Kako izgleda kad si Optimus? Kuli izgleda li? Brate, vidi pravu moje iteme. Ja skoro 4 cijela itema, on nema ni jedan. Ali nije opuštren, nije besmrtan. Jedničak. Idemo stop. Daj bre da završimo, ajde ljudi da se ne smarate više, da završimo mi ovo. Ajde, samo neku pentu da se odradim, sad čekam. Daj evo da dam ja Makiju jednu pentu i I to je to. to je kraj. Da, dođi, satana, mrk. Ne možeš rušiti, to će gubi. Ja ne mogu da ga srušim, brate. A, srušio sam ga. Sedam, 4, 12 mi je stvarno. Sad je to počne. Bravo. Vidi bravo. To mi je znali da počnem da grosim, da. Opet bravo me je. Nema ga, brate, najjoš je. Jo, brate, u bistvu ni penca nema. Ja. Na primjer ti, ajde. Da te vidim. Kuc. Igraš AD, gar. Mislim, No kojega neću mi patiti. o, može, double kill. Udri Saturn. Gledaj što nemam. Ujedi ga bre, ujedi ga se rape. Gledaj. Tražiš Q, ulti, bam, mrtav. Tu je bre. Odi u tasturu, pusti se. Vati ga! Miš, šta ću ti napravim? Buga. Dođo, Aj krenim bre dole na jesu. Ja, ko postavio ovog kripa šuntao? Beži ovaj mami. Ko bre kog da pojede? Da ga pojedem. Da ga ujedem za patike. Umri, smrdljivko. Gle, Ja, ne seri. ja ću ga završiti. Da! Šta kažeš? Kako je kad si mrtav, a? Ne znam, brate. Sve to